Ok, ovo je screenshot prethodne table pre nego što je obrišem, koji je napravljen samo zato što mi se nešto nije učinilo oštro u snimku gde sam i ja u kadru. Prema tome, ovo su formule. Nastavak sledi. Ok, nastavljamo. Dakle, pošto ste napisali sve što treba i pošto sam ja obrisao tablu, imate ovako nešto. Imate da je nekakav x od t jednak a kosinus omega 0 t plus b sinus omega 0 t. I ovo je ono što će nama najviše biti potrebno, jer ćemo obično da se bavimo jednom sinusoidom, a ne više sinusoidom, ne sa više sinusoidom. Vi se pitate šta ja radim ovdje, zašto ulazim u kadar, a posledice je toga što tražim svoj master koji piše. Koji, naravno, sam negde stavio, a ne znam gde. Ok, ne veze, uzet ćemo novo. Dakle, to je to. E sad, ovo dosta često hoćete da predstavite kao r kosinus od omega 0 t minus fi. To nam je onako prilično zgodno. Ove godine pričam sa kosinusima, ranije sam pričao sa sinusima, da znamete. Što je jednako? E, što množi? Kosinus omega 0 t, kosinus fi, minus, pa još jedno minus, bude plus, sinus omega 0 t, sinus fi. Što je jednako? R kosinus fi, kosinus omega 0 t, plus R sinus fi, puta sinus omega 0 t. Odavde znam da mi je A jednako R kosinus fi, znam da mi je D jednako R sinus fi, odatle znam da mi je R jednako koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, jer kad dignem na kvadrat jedno drugo, saberem sinus na kvadrat plus kosinus na kvadrat, da je 1. Okay? S druge strane, znam da je b kroz a jednako sinus fi kroz kosinus fi. I sad vi ćete da kažete, aha, to je tangens fi, pa ću onda koristim arcos tangens. Ne, zbog toga ovo i pričam. Zašto? Zato što je fi jednako a tan 2 od b zapeta a. A šta je a tan 2? To je funkcija koja je definisana u Fortranu, možete da ga nađete na Wikipediji. I zove se a tan 2. To je arcos tangens, dakle nalazi vam zapravo, to mi je argument kompleksnog broja. Tačka. Neću više ovim da se bavim jer je ovo potpuno trivialno što se nas tiče, ali to mi je potrebno znanje za dalje. Ono što ćete vi da računate, nećete da računate više harmonike, vi ćete da računate samo struju i to harmonike. I to će biti ovako, da je IC1, dakle kosinusna komponenta prvog harmonika, jednaka 1 kroz pi integral od 0 do 2 pi i od t kosinus omega 0 t d omega 0 t. Čekajte, kad sam sud pisao omega 0 t, tu ću i ovde da napišem i od omega 0 t. Što mislim da ste i pretpostavili da je the case. I da je i s1 jednako 1 sa pi integral od 0 do 2 pi i od omega 0 t sinus omega 0 t d omega 0 t. Zašto vam ovo pišem? Pa pišem zato što ako treba da računate više harmonike, računajte da imate loš put u rešavanju zadatka, jer ja vas ne ocenjujem matematiku u Fourierovih redova, to imate druge predmete koji se time bave. Ok, dakle to smo završili isto. E sad, kakve veze ovo ima sa nama? Ovo ima veze sa nama na sledeći način. Što imate da vam je ulazna struja I, dakle I će biti ulazna struja, neću da pišem I in da ne bi zatrpavao se sa gomilom indeksa, ta ulazna struja idealno bi bila sinusoidalna I bila bi u fazi sa nama. Međutim, ona to nije. Ja ću da kažem da je to I jednako, neću da pišem od T ili od omega 0 T, već ćete da shvatite iz konteksta šta je. Ono potencijalno ima DC komponent. IDC, a to IDC ću da kažem vrlo često da je jednako nuli. Dakle, nekad jeste, nekad nije, ali najčešće jeste. Pa onda ide još plus suma od K jednako 1 do plus beskonačnosti, ja već počeo da pišem plus, K jednako 1 do plus beskonačnosti od I CK kosinus K omega 0 T plus I SK puta sinus omega 0 t. Zatvorimo zakrat. Dakle, to je to. E sad, šta je ono što je meni potrebno? Meni je potrebna komponenta koja je na prvom harmoniku. Jer ona jedina pravi sa ulaznim naponom v, koji je jednak, ja ću da ga smatram da je on vm,
kosinus omega 0t, dakle neka bude sa kosinusom za potrebe predavanja ove godine i neka se zove samo v, dakle da ne pišem v in. Dakle, meni bi idealno bilo da postoji samo komponenta kosinus na frekvenciji 1, za k jednako 1. Svi ostali harmonici ne daju aktivnu snagu zbog ortogonalnosti funkcija, što ste već učili. E sad, kakve ovo veze ima sa nama? Vama je ono što je kako tako podnošljiva komponenta struje je I1, a to I1 je u vremenskom domenu prvi harmonik, što je IC1 kosinus omega 0t plus IC2 puta sinus omega 0t, što je jednako, pardon, IC2 nego je IS1. Ok, excuse me, dakle nije IC, evo ga ovde, IS1, sinusna komponenta, što je jednako I1, ovo I1 je prvi harmonik, puta kosinus od omega 0t minus phi. Minus phi, zašto minus phi, eno vam gore pisano, zašto, kako i šta i tako da. E, to je to, to je ono što meni treba. I ovo je prvi harmonik ulazne struje. On će meni biti važan. Zašto? Zato što vam je snaga na ulazu p jednako malo p srednje, što je jednako. Cross product se vam ne daju snagu, to će vam biti v puta i srednje, što vam je jednako. Kosinusna komponenta i kosinusna komponenta će da vam daju aktivnu snagu. Dakle, to će da bude jednako, mislim da vrlo lako može da se pokaže, jedna polovina, Vm, okay, puta IC1. Odnosno, to će da bude jednako, jedna polovina, Vm, I1. Ovo I1 vam je, nisam označio da je amplituda u pitanju, obično stavim kada su amplitude indeks n, da označi maksimum. Inače, vrlo nerado koristim efektivne vrednosti, međutim, vi imate tu naviku stečenu na osnovama elektrotehnike, koje, doduše, niste mnogo tu navika stekli, ali ajde, nećemo sad ulazim u to. Dakle, jedna polovina Vm i 1, pa onda šta mi još dolazi tu? Dolazi mi kosinus phi. I zato mi je bilo bitno da ovaj phi možete da odredite, da znate kako ide cela priča sa tim phi. I to je ono što je vaša aktivna snaga. Dakle, ajde ovako, da definišemo ovu aktivnu snagu. Aktivna snaga. Kako se aktivna snaga kaže na engleskom? Samo ovako. Power. Dakle, ovo ostalo nije power. Power je samo aktivna snaga. Dakle, to P je jednako 1 sa T0, integral od 0 do T0, V od T, I od T, DT. Samo ga niko ne računa tako, nego ga svi računaju kao 1 sa T. 2pi, integral od 0 do 2pi, v od omega 0t, i od omega 0t, d omega 0t. Ok, to smo završili sa aktivnim snagom. Druga stvar koju smo završili u celoj priči, to je vaša reaktivna snaga. A, ne, polako. Reaktivnu snagu nećemo da diramo iz brojnih razloga. To ću da pričam kad dođemo do trofaznog sistema. Prividna snaga je druga tema. Dakle, definisali smo vam do sada efektivne vrednosti. Pošto sam definisao efektivne vrednosti, mogu da vam definišem prividnu snagu. Odnosno, apparent power. I to ste učili na osnovama elektrotehnike, to ne je S koji dimenzioniše transformator. I to će vam biti VRMS, to je definisano, puta IRMS. Efektivne vrednosti smo definisali. Ok. To je to. I to je ono što mi treba. Dakle, e sad, idemo dalje. Power factor je po definiciji V kroz S. Ok. Ovo je definicija faktora snage koju ćete da računate na ispitu. Odnosno, power factor. Taj power factor mnogi zovu kosinus phi. Ti mnogi su, kad kaže neko da je power factor kosinus phi, odmah znate da je energetičan, da nije elektroničan. Zašto? Hajde da vidimo sad kakav je power factor. Kako izgleda P? P u slučaju da imate napon koji je potpuno čist. Dakle, ako je napon V jednako Vm
kosinus omega 0t, odnosno neka bude vrms koren iz 2 kosinus omega 0t. Ok. Daži. Šta onda vaša aktivna snaga? P je 1. 1 sa 2pi. Pa sad onda šta ide dalje? Dalje ide proizvod, integral, od 0 do 2pi, puta vaš napon. Napon je vrms, koren iz 2, kosinus omega 0t. Pa se taj napon množi sa i od t, dt. A, ne, tata, nije i od t, nego je i od omega 0t, jer sam već prešao na omega 0t, pa će biti deo omega 0t, jer sam ovde stavio 1 kroz 2pi. Ok? Ok, ok, srednja vrednost, dakle omega 0t i ovde d omega 0t. Što je jednako što je? Ne, ovo je fora koju nisam ranije mi pala na pamet, međutim, mnogo mi žao što nije, mnogo dobro. E sad, gde smo? Kaže ovako, to je, ovo ovde vrms koren iz 2, ja neću da pišem, nego ću da pišem v. Ne znam zašto sam ni ovde napisao, to je verovatno iz nekog tragova poštovanja prema osnovama elektrotehnike i energetice. Dakle, to će biti 1 kroz 2pi. Vm ću da izvučem napolje, Vm. Ostavit ću integralu kosinus omega 0t, znači integralu od 0 do 2pi. I od omega 0t, kosinus omega 0t, d omega 0t. Što je jednako? E, jel poznajete nešto? A ovako, to je jednako. 1 polovina puta Vm puta 1 kroz pi. A šta je ovo ovde, ovo integral? Dakle, ta integral, kad se pomnoži sa 1 kroz pi, dakle 1 kroz pi, ajde napišem integral, integral od 0 do 2 pi i od omega 0 t, kosinus omega 0 t, d omega 0 t, opet da pišemo napred, znači kosinus omega 0 t, d omega 0 t, što je jednako, 1 polovina, vm, puta, šta je ovo? Ovo vam je amplituda kosinusne komponente koja je napisana, evo je ovde, ok? Je li poznato ovo? Evo ga tamo. Dakle, to je puta ic1. Ok, to je to. Sve što kosinusnu komponentu nikad ne kaže. Zašto? Zato što niko ni ne zna da li je napon sinusna komponenta, kosinusna komponenta, šta je napon. Zato se obično to kaže na sledeći način. Da je to jednako, da je to jednako. 1 polovina vm puta i. E sad, šta je to i? I. Pozovete se na ovo. Šta vam je kosinusna komponenta? Kosinusna komponenta je ovo a kosinus omega 0 t, što je r puta kosinus i. A šta je taj r? To vam je im. Znači im, to je amplituda fundamentala, amplituda prvog harmonika. Dakle, im neka bude im1. Jer ja sam vam pisao ranije samo kao i1, mislim da je tako bilo. Sad ga pišem, evo ga, ic1, is1, evo ga, i1, samo dodate mu m, da označite da je amplituda u pitanju, da neko ne pomisli greškom da je efektivna vrednost, i m1 puta, šta je ic1, puta kosinus fi. Kosinus fi. Ok, to je to. Što je jednako? Što je jednako? Aha, to je jedna polovina, je jednako 1 sa koren iz 2 puta 1 sa koren iz 2. Mislim da je ovo self-explanatory. Pa ako je to self-explanatory, to će da bude 1 polovina, će da pređe na 2 puta koren iz 2, pa će ovde biti vrms, pa će biti i 1 rms, efektivna vrednost prvog harmonika, pa će onda biti kosinus i. I to je vaša aktivna snaga. Dakle, šta je P? P će da bude jednako V RMS puta efektivna vrednost prvog harmonika. E, ovde nisam imao fazno prednjačenje, nego fazno kašljenje. Biće RMS puta kosinus I. Kako je to baš? Kakve to veze ima sa nama i sa onim mojim kritičkim osvrtom na energetiku i energetičke? Evo ovako. Moram da obrišem tablu sada, to je da oslobodim parče tabla. Rekoše mi da na nekom medicinskom fakultetu u Novom Sadu čak imaju tabu brisača, ne znam, predmetu koji je profesionalizowana funkcija, a ja nemam ni tablu. Ne samo što nemam tabu brisača, nego imam tabu sa tablom. Dakle, evo nas, mikrotabla, karakteristična po svom zauzeću. Kad sam već
počeo da brišem ovo C1 i S1 definicije, da ih obrišem do kraja, tj. Da ih zamažem do kraja. Ok, dobro, ne morate stavljati osvete na čistoću krpe, nije ništa strašno, nije ništa zarazno, neće se dobijete koronu od ove krpe što je štrokava. Dakle, sve ok, bacam u krpu. E sad, gde sam stao? Stao sam kod, evo je snaga. Dakle, definisane snaga. Šta mi treba? Power factor. Ali mi treba power factor ne u E slučaju, nego u D slučaju. A taj D slučaj je slučaj kada je napon baš ovako. Kada je napon izobličen. Izobličenje napona ovde u zgradi je što manje potrošnje struje, što je jadnija industrija, to vam je bolji napon, to vam je karakteristika. Otprilike kad vidite napon koji je mnogo izobličen, računajte da ste u zoni velike industrije. Dakle, izobličenje negde nam je 2,5%, a šta je izobličenje, to ću tek da definišem. Dakle, u principu može se osmatrati da je dosta dobra aproksimacija. Ne, sad ima sinusoidu napona. Mene interesuje koliki je P. P i jednako V, R, M, S, piše dole, i 1 R, M, S, i 1 R, M, S, puta kosinus fi. Koji je to kosinus fi, mogu da ga označim još kao fi 1, mada obično mi drugi fi-ovi nisu ni važni, jer ne daju nikakvu aktivnu snagu, dakle neka bude to kosinus fi 1, dakle to je ugao fazni između struje i napona na fundamentalu, osnovnu harmoniku. Ok, zato sam stavio indeks 1 u oznaci da vas podsjeća na prvi harmonik. Ok, to je to. Zašto nisam rekao fazni stav struje u odnosu na napon, napon u odnosu na struju, zato što je kosinus parna funkcija, baš me briga šta je u odnosu na šta. Ok, to je to. Šta je S? Prirodna snaga. Ona je V, R, M, S i R, M, S. Prema tome, vaš power factor, čekajte da spustim još malo to, power factor, šta kaže vreme? Sad će biti super fora kad sam vreme zaboravio da uključim. Da, naravno, zaboravio sam da uključim, ja. Šta kaže vreme? A, dobri smo, 15 minuta. Dobro, uključim vreme. Dakle, ovdje imam pola sata vremena. Dakle, SRMS, pardon, VRMS i RMS je prividna snaga. Ok, to je to. Prema tome, koliki je power factor? Power factor je po definiciji P kroz S. Što je jednako? V, R, M, S i 1, R, M, S, kosinus fi 1. Kroz V, R, M, S i R, M, S. E sad, tu dolazimo do prvog zapleta gde sam ja krajem prošlog veka imao sukobe s energetičarima, a to je ovo. Dakle, vama je power factor, ako imate pretpostavljenu sinusoidu ulaznog napona funkcije samo oblika i phase displacementa vaše struje koju vučete iz mreže. Dakle, to je I1 RMS kroz I RMS kosinus phi 1. Ok, hajde napišemo to ponovno. Power factor je 1. I1 RMS. Dakle, efektivna vrednost prvog harmonika kroz I RMS. Efektivna vrednost ulazne struje. Ok. I gdje ovde postoji napon? Postoji napon samo kroz fazni stav, kosinus fi 1. Taj kosinus fi 1 se još zove displacement power factor. Dakle, ja ću da definišem DPF kao novi pojam. I to je kosinus fi 1. Dakle, to je fazni stav ulazne struje osnovnog harmonika u odnosu na jedini harmonik mrežnog napona. To je dosta važno da razumete. Dakle, ono što zovu kosinus fi, to je displacement power factor. Power factor se sastoji iz dve komponente. Displacementa, gde vam se nalazi pattern struje u odnosu na napon, i samog izobličenja struje, a to je ovaj faktor ovde. I1 RMS kroz I RMS. U slučaju da nemate izobličenu ulaznu struju, onda je taj faktor jednak 1 i onda se svodite na energetiku. Svodite se da su svi naponi sinusoide, da su sve struje sinusoide, da u svemiru ne postoji ništa osim sinusoida. Međutim, nažalost, nije tačno. Nije tako. I mi ćemo se mučiti upravo sa ovom razlikom. Sljedeće pitanje je kako da kontrolišemo đubre. To je ono što sam već rekao, imat ćemo problem sa definicijom distorsion, izobličenja. I tu postoji distorziona snaga koja je predmet pravljenja jednog časopisa, nekad se zvao ETEP, European Transactions on Electrical Power, gde su se gospodin profesor Emanuel sa Poljacima stalno
svađali na temu kakva je definicija konzistentna, kakva nije za trofaznu distorziju. Distorzivna snaga sama po sebi je pitanje šta je, čak i reaktivna snaga prilično sporan pojam. Aktivna snaga se zna šta je potpuno jasno. I sad ćemo da se vratimo malo na te pojmove. Dakle, prvo, imam IRMS. I kažem sledeću stvar. I nula je jednako nula. Ovo mi je dosta važno. Dakle, razmatram slučajeve koji su za praksu interesantni kada nema jednosmerne komponente, a distribucija, elektrodistribucija jako ne voli jednosmerne komponente, prema tome smatrite da za bilo koje pristojne snage jednosmerne komponente uzme struje ne sme da bude. Dakle, nema. Prema tome moja struja moja struja I će u tom slučaju biti jednaka suma od k jednako 1 do plus beskonačnosti od I ck kosinus k omega 0 t plus I sk sinus k omega 0 t. I to je to. Dakle, nema jednosmerne komponente. Ok, u tom slučaju, dakle, razmatram sada, ograničavam se samo na te slučaje. Šta je korisno, a šta je đubre? Hajde da vidimo. Dakle, ono što je korisno, kako tako, to je ono što imate za k1. Dakle, i1 je jednako i c1 kosinus omega 0 t plus i s1 sinus omega 0 t. I to je sve što ćete moći da očekujete da računate na ispitu kod mene. Dakle, ja neću da se bavim računanjem viših harmonika, ne zato što nećete vi da se bavite tim, nego što ja neću to da pregledam. Dakle, to je suština. E sad, šta mene interesuje dalje? Kako da ja karakterišem to đubre? Kaže ovako. Možete da definišete struju distorzije i dist, kao, ja to definišem, ovako, kao koren iz suma od k jednako 2, dakle ono što, sve što je izvan osnovnog harmonika, do plus beskonačnosti od i c k na kvadrat plus i s k na kvadrat. Dakle, to su amplitude k tih harmonika dignute na kvadrat, sabrane sve pa srednje kvadratna vrednost. To je ono što se obično definiše kao distorzijena komponenta struje, kao distorzija struje. Naravno, ovo zvuči kao vrlo zabavan ispitni zadatak da za neku čaru, poput struje koja izgleda ovako, i ovde kažete i, ovde je omega 0 t, ovde je recimo 0, ovde je 2 t. Dakle, za ovo da izračunate distorzivnu komponentu, totalni najdobar. Međutim, to postoji mali trik. I hoću da vam skrenem pažnju na taj mali trik. A taj mali trik je Parsevalova teorema po Francuzu Parsevalu i ona kaže sledeće. Ona kaže ovako, i r m s na kvadrat je jednako. Čemu? To je jednako suma od k jednako 1 do plus beskonačnosti i k r m s na kvadrat. Ok? Dakle, to je jednako i 1 r m s na kvadrat plus i 2 r m s na kvadrat plus i tako dalje. Da li mora da bude RMS? Ne mora da bude RMS, može da bude amplituda. Dakle, mislim da je u originalu Parsevalova teorema sa amplitudama. Međutim, dosta nam je zgodno zbog kasnije priče da budu efektivne vrednosti. Aha. Prema tome, šta mi je struja distorsije? Dakle, vama je I, čekaj polako, I RMS na kvadrat. Evo, mogu sam da napišem tako. I RMS na kvadrat, I RMS na kvadrat jednako. I 1 RMS na kvadrat plus suma od K jednako 2. Čekaj, Vojko da napišem pristojno. Od K jednako 2 do plus beskonačnosti. Čekaj, ovako da napišem lepo beskonačnost. I onda će da bude suma od K jednako... E sad, kažem ovako. I K RMS ću da definišem na kvadrat da je jednako i c k na kvadrat plus i s k na kvadrat plus suma od i k r m s na kvadrat. Ono što meni treba je ovo ovde. Dakle, to je znak pitanja. Prema tome, suma od k jednako 2 do plus beskonačnosti i k r m s na kvadrat je jednako i r m s na kvadrat minus i 1 r m s na kvadrat.
Ovo je formula koja je meni donela jedan naučni rad. U čemu fora? Fora je u tome što ovaj zbir teško možete da izračunate. Morate da se mučite sa višim harmonicima, sa sumiranjem redova itd. Međutim, primjenom Parsevalove teoreme, vi to vrlo jednostavno možete da dobijete. I sad tu dolazimo do, koliko 8 minuta, dobro, prošlo, brišemo tablu, dolazimo do formule za računanje distorzivne komponente struje. Dakle, distorzivnu komponentu struje, vidite kako nestaju vaše predavanje, kako se to prepodavlja. Okay. Ovo je bilo sa malo hemije, sa više hemije brže nestaje. Mislim da je upravo otpalo nešto od tabla. Ne, otpalo nešto od tabla, što je malo problem. Danas... Excuse me, ali već će vreme biti da ja prekidam i uključujem nego ovo, a već preti opasnost da me izbaca sa fakulteta. Mislim, ne da mi izbaca trajno, nego da mi izbaca bilje blisko 10 inače. Ok. Ima li pitanje da brišem tablu? Feedback, feedback. Evo, super obrisana tabla. I već zaprljena krpa, evo i parče flomastera. Dakle, pogledajte šta je. Distorzivna komponenta, koju uvek svi definišu na ovaj idiotski način koji niko ne koristi u računu, zapravo je i dist jednako koren iz i r m s na kvadrat minus i 1 r m s na kvadrat. I to imajte u vidu, okej? I zato sam vam rekao da se nikada ne računaju viši harmonici. Zato što imate ljude koji vole sitne papiriće. I oni napišu ovu definiciju za i dist i onda krenu da mi sumiraju red na ispitu. I ne pitaju se da li je iko predvideo da se ispit rešava tako što sumirate beskonačan red na ispitu. Dakle, ovo je fora kako se to radi. Krenu. Zašto je ovo bitno? Zato što postoji mera izobličenja struje. Mere izobličenja i te mere postoje dve, i te dve prave zabunu. A ta zabuna se žestoko koristi u praksi. Evo ovako. Prvo, šta je mera izobličenja struje? THD. THD, koja se zove još total harmonic oscillation. Harmonic distortion. I kako se THD definiše? THD se definiše kao distorzivna komponenta struje, ovako, i dist, što je žubre, kroz, tu niste problem. Kod nekih je i r, m, s, i u tom slučaju je to THD1. A postoji THD2, što je jednako i dist, malo slovo sam pisao, pa da ispoštujemo malo slovo, kroz i 1 r m c. I ovaj THD2 je ono što se zvanično koristi u nekim definicijama. Međutim, šta je problem? Problem je u tome što ljudi koji vam traže da THD bude ovakav ili onakav, oni vam kažu vrednost za THD, ne kažu vam koja je definicija. Ovo imate po nekim teorijama kola, ovo imate po nekim teorijama kola. Neki standardi koriste ovo, uglavnom svi koji su relevantni, u nekima se pominje i ovo. Ne znam koliko su harmonizovani standardi i tako dalje. Ako vam neko kaže samo THD, vi ga pitate THD1 ili THD2 i kaže nema veze, kažete ok, ako vama nema veze, onda ću ja da izaberem ovaj koji meni više odgovara. Dakle, tu nastaje problem definicije. Ok, do čega dovodi taj problem definicije? Zato što je ovo THD1 i dist. A šta je taj i dist? Evo ga ovde. I r m s na kvadrat minus i 1 r m s na kvadrat, kroz i r m s. A THD2 je koren iz i r m s na kvadrat minus i 1 r m s na kvadrat, kroz i 1 r m s. Ok. Pa da ih malo sredimo. THD1 je jednako koren iz 1 minus i 1 r m s sa i r m s, pa to ide na kvadrat, a THD2 vam
je jednako koren iz i rms na kvadrat sa i1 rms na kvadrat. E, čekajte, kad sam ovo gore pakovao pod isti razlomak i ovo dole ćemo da zapakujemo pod isti razlomak. Evo ga, na kvadrat, minus 1. Okay. A što još imate? Imate da vam je power factor jednak i 1 rms i 1 rms kroz i rms puta kosinus i 1. Novi element kod power factora je samo kosinus i 1. To je jedina veza koju imate sa ulaznim naponom. To je fazni stav između ulazne struje i ulaznog napona. Samu distorziju možete da karakterišete preko ovoga. I ovo vam je mera distorzije. Ovde imate tu meru distorzije, samo recipročno dignuto na kvadrat, opet tu meru distorzije dignuto na kvadrat. I ovo su vam formule koje su vam važne. E, moj drug Doran Šmilović je od ovoga THD1, THD2 napravio naučni rad u ovaj triple liter section sa power delivery i to kaže ovako, da za male THD-ove to je isto. Međutim, kada THD raste, to postane velika razlika. Jer THD2, ovde će da bude THD2, jer ću tako lakše da nacrtam, može da ide do beskonačnosti. A THD1 je nužno do 1. Dakle, THD1. Ovde će biti 1, ovde će biti 0. I za male THD-ove to je praktično isto. Međutim, već kod 5%, gde obično granica, postoji razlika. Pa onda tu možete da žonglirate šta vam treba da pokažete ako imate korisnika idiota koji ne razlikuje THD1 i THD2. Dakle, kako izgleda ta zavisnost? Evo imate plotovano as is u vašim beleškama za predavanje. Ta zavisnost izgleda ovako. THD1 od THD2. Dakle, ovde je asimptota i evo ga ovaj asimptotiše ka tome. Kako je ta veza? Mislim da je to krajnje jednostavno da nađete koliko je THD1, THD2. Dakle, ono što sam hteo da vam pokažem, to je da vam je suštinska mera distorzije odnos amplitude ili efektivne vrednosti prvog harmonika i efektivne vrednosti celog signala. I to je to. Dakle, to je ono što je osnov karakterizacije izobličenja struje, a ne ništa drugo. Šta sam ovde hteo da vam pokažem, pa dakle, svedete na isti. Dakle, svođenje na isti, ovo je sad matematika za Vx maksimum, šta kaže 15 minuta, koliko sam ja offsetao, to je ono što ja ne znam. Jer sam to zaboravio, dakle 32, a dobio sam još 15 minuta, dakle ovde teram do pola sata. Dobro, dakle, šta imate? Imate da je THB1 na kvadrat, THB1 na kvadrat, jednako 1 minus, ovo što je neki broj koji je manji od 1 će biti x na kvadrat, a imat ćete da je THB2 na kvadrat, jednako, ovo je 1 kroz x na kvadrat, tako, dakle, 1 kroz x, ja, it's ok. To je to, minus 1, i onda ćete to da svedete na isti, tako dobit ćete da je x na kvadrat jednako, x na kvadrat je jednako 1 minus THD1 na kvadrat, a ovde ćete da dobijete da vam je x na kvadrat jednako 1 kroz, dakle, to će biti 1 plus THD2 na kvadrat, 1 plus THD2 na kvadrat. I to izjednačite, dakle ovo bude jednako 1 sa 1 plus THD2 na kvadrat. Sad ti probam što ja više ne razlikujem 1 i 2 u fontu kako sam ja pisao. Dakle, to je THD1, dobro. Dakle, šta imam? Imam da je THD1 jednako na kvadrat, neka bude, jednako, ja uzak sad da pišem kvadratne kvare, ovo su potpuno gluposti, mislim, to ću sad da probam da napišem na brzinu i neću više da se bavim time, to je 1 minus, 1 minus, pa će biti 1 sa 1 plus THD2 na kvadrat. I to možete da prepevate gore, pa će to biti jednako, dakle 1 plus minus 1, znači bit će THD2 na kvadrat sa 1 plus THD2 na kvadrat. I to je to. Odakle dobijete da je THD1 jednako kvadratni koren, je stvarno ovakve idiotarije da radim ne mogu, THD2 sa 1 plus THD2 na kvadrat. I ta funkcija vam je pokazana gore. Šta je poenta? Imate dve definicije.
Te dve definicije vam daju za mala izobličenja isti rezultat, približno isti rezultat, za velike izobličenja daju različite rezultate. Doron Šmilović, koji predaje ovo isto što ja predajem ovde, samo što predaje u Tel Avivu, a inače bruklinski đak, dakle bio tamo, odatle se znamo. Dakle, on je napisao rad za IEEE Transactions and Power Delivery koji se bavi samo ovim. To je to. Dakle, kao što vidite, ni od čega možete napraviti nauku, zato što ljudi koji rade taj posao u praksi nisu baš neki top kvalifikovani. Zaključak, šta je potrebno da znate? Ono što ću da vam kažem je THD2, mislim da mi je to potrebno. Trebalo bi da za praksu znate šta je THD1, da znate power factor, da znate displacement power factor. To je ono što treba da izračunate. Račun na svim ispitima koje ja dajem će biti prilagođen da ako i računate neki harmonik, to će biti prvi harmonik. Ja stvarno nemam želju da vas ispitujem da ručno računate nešto što maksima od 69. godine pa nadalje radi automatski. Dakle, to nije posao za mene, dakle, ne mislim da ispit iz arhitekture mešanje maltera. Ok, dakle, sada pauza da obrišemo ove table sa zadovoljstvom i da počnemo da crtamo neka kola. Ok, nastavljamo još zvanično 9 minuta, znači još 15 minuta, no kidding. Dakle, evo ovde, pa Bog mi po ovome bi ispalo tako. Dakle, nastavak priče ide ilustracija primene ovih parametara. Dakle, ovo što sam vam definisao matematički ima smisla da osnovno da definišemo na jednom jednostavnom primjeru. A taj jednostavni primjer ima Vin, a taj Vin će biti jednak Vm, pa neka bude sada sinus omega 0t. Zašto sinus? Zato što mi je lakše da ga crtam nego kosinus. Onda ću ovde da nacrtam jednu komponentu koju ću da crtam kao dve komponente. To je ovaj koji ću da zovem Q1 i ova druga komponenta koja će isto da bude tiristor okrenuta u suprotnu stranu koja je Q2. Te dve komponente kad spojite ovako dobijete treću komponentu koja se zove trijak, koja se ne pravi baš od dva tiristora, ali to je priča za sebe. I ovde imate neki termogen potrošač R, ovde imate plus minus V out. Ono što meni interesuje, interesuje me i in, interesuje me kako izgleda P out od ugla uključenja tiristora alfa, onda me interesuje kako izgleda power factor, kako izgleda THD i kako izgleda displacement power factor u ovom slučaju. Šta je? Vi ste dovoljno mladi pa znate pojam romantično osvetljenje. To je dimmable, dakle, osvetljenje gde možete kontinualno da menjate intenzitet svetla da ga spuštate. Naravno, kad ostarite koja treba vam što više svetla jer više ne vidite ništa i onda da ne biste nosili naočare za plus čitanje, onda uzmete pa povećavate intenzitet svetla, te stoga kod mene sve svetli, sačuvaj me Bože. Ok, pozdravljam. Da point je da je ovo način za kontinualnu regulaciju snage na ovom potrošaču. I to glavna aplikacija za praksu baš i nisu ovi dimeri za svetlo, a inače ove nove otmene sijalice koje su štedne, obično na njima piše non-dimmable, dakle da ti dimeri neće da rade kod ovih novih sijalica, kod starih sijalica rade. Pa zašto vam ja onda to pričam? Zbog starih sijalica i romantičnog osvetljenja? Pa naravno da ne. Ovo je glavna stvar za precizno regulisanje grejača. Dakle, bojlerski regulatori, a ja sam čovjek koji voli toplu vodu, toplo vreme i toplo sve, te s toga je bojler čest primer, dakle, bojlerski grejači su grubi grejači. Kaže, pala temperatura, uključuje, pa onda uključi punu snagu, pritisne pun gaz, pa podigne temperaturu, pa prešla granicu, isključuje. Međutim, takav način održavanja temperature teško vam daje optimalne uslove da negujete neke peniciline u nekakvom reaktoru ili tako nešto u farmaceutskoj industriji. I njima je potrebna precizna regulacija snage grejača, kontinuala. Kaže, sad hoću da mi greješ 100 W, a sad hoću da mi greješ 101 W. E, to se postiže upravo ovo. Okay. Ali tu imamo jednu novu komponentu, a ta nova komponenta je tiristor. E sad, sva sreća, to jest nesreća, da ja nemam publiku. Vidite kako neće, nego iskreno se čovek kaže da je sva sreća. Dakle, u ovom slučaju mi nedostaje publika da mi kažete da li sam vam ovo pričao ili nisam. Ali ja mislim da nisam, a mrze mi sada da krenem da gledam sobstveno predavanje šta sam predavao, šta nisam. Dakle, anoda katoda i ovo ovde gate, a ova komponenta se zove tiristor. To se zove tiristor u Evropi, dakle, da ga ja napišem ovako. I u Americi, bar u moje doba, niko živ nije znao šta je to. Tamo se to zove SCR, odnosno Silicon Controlled Rectifier. Okay?
SI. I to je to. E sad postoje se pitanje šta je to, kakva je to komponenta? Ta komponenta, ja ću sada ukratko i vrlo ukratko da je opišem, izgleda ovako. Ovde ima P plus zonu, ovde ima N plus zonu, ovde ima P zonu, ovde ima N zonu. Ovo ovde vam je gate, ovo ovde vam je katoda, ovo ovde vam je anoda. Ok, to smo definisali. Super. I šta s tim? Ovo je jedno od prvih prekidačkih, prvih poluprovodničkih komponenti. A osim toga je prva koja se koristila u energetskoj elektronici i dan danas je ostala živa i to za ogromne snage. I uvek imate one tiristorske lokomotive. Dakle, tipično firma koja ovo pravi ABB, a njihovi tiristori su reda 6 kA ili tako nešto, otprilike su ovoliki u poprečnom preseku. To je onako zabavno, uvek na svim sajmovima volim to da pogledam, da vidim kako izgleda i zamislim koji to posao provući 6 kA i na šta liči laboratorija koja može da ostvari 6 kA kada je meni maksimum 16. Ok, ajde sad da se vratimo na ovo. Kako ja mogu ovo da izanalizirati? E sad ću da uzmem da iskoristim jedan trik koji je analitički zabavan, međutim ne odgovara numerički, baš ne daje baš sjajni numerički rezultat. A to kaže sledeće. Slušaj ovako. Ovo ovako. Ovako, ovako. Ja napravim jedan misalni eksperiment i ovo podelim. I kad ja to podelim ovako misalnom eksperimentu, da li će da bude ista stvar? Da imam ovo. N, P, ovdje će da bude N plus, žica, žica, ovdje je druga polovina, ta druga polovina ovdje ima N, ovdje ima P, a ovdje ide ostatak te druge polovine, ovdje sam malo preterao dimenziju, dakle ja malo ga skratimo, ovdje će da bude P plus, ovo će da bude anoda, ovo će da bude katoda, ovo će da bude gate. Ovo poznato šta je? Ovo liči na dva bipolarna tranzistora. Dakle, ovo liči na jedan bipolarni tranzistor, evo ga ovde gate, i taj bipolarni tranzistor je NPN, poznata struktura sa nekih ranijih elektronika. Ovdje će da bude katoda, ovdje će da vam bude, ne znam ja šta, ovo mit koje se ne zove nikako. E sad imamo šta drugo ima. Imamo da to ide gde? Da to ide na N. A šta je ovo PNP? To je PNP struktura, dakle ide N, to je baza, ovde je P plus, to će da bude emiter, a ovde će da ide kolektor. A kud ide taj kolektor? Na bazu ovde. A, je divna konstrukcija. Imate dva tranzistora koje mogu predstaviti. Naravno, ovde će da bude anoda, a ovde će da bude katoda da povećamo ovo slovo. Ovu šemu da analizirate, ovo je crtana kod je ispitni zgadak. Dakle, naravno, nećete tako crtati, nego ćemo malo nacrtati drugačije. Malo drugačije crtanje kaže ovako. Ja imam ovde katodu, ovo mi je gate, ovo mi ide gde? Ide mi na kolektor, ne, to mi ide na bazu PNP tranzistora. Reći to je PNP tranzistor da nacrtam ovako, ovde, i to je PNP tranzistor koji me dolazi, mi ovo da nacrtam opet, sad čekajte samo ovo, da ova vertikala zaista bude vertikala. Dakle, ovde neka mi bude anoda, ta anoda dolazi na emiter PNP-a. Kolektor PNP-a, kud ide kolektor PNP-a? E, zato sam ga tu i crtao, zato što ide na bazu. A kolektor NPN-a ide, kolektor ide na bazu, evo kolektor NPN-a ide na bazu. Čekajte malo da vam pojasnim cijelu stvar, ovo mi nije palo na pamet ranije. Evo ga. Dakle, to je šta? To je kolektor na bazu, to je crvena linija. A što je plava linija? Plava linija je ono što ću nacrtam kad nađem plavi flomaster. Evo ga, plavi flomaster, evo ga, plavi flomaster, evo ga, plava linija. Dakle, plava linija je plava linija. Od baze PNP-a do kolektora PNP-a. Super, to je to. Super, to je to. Paži. Šta sad? Ovo je dobar funkcionalni model, ali je loš model sa tačke gledišta simulacije. Međutim, should we care? Treba mi sad funkcionalni model. Šta se ovde događa? Ovde se događa, kaže ovako, napravim kolo koje izgleda na sledeći način.
ovde mi je moj tiristor, to je ova šema ovde, ovde neka mi bude gate, neka ide u vazduhu, ovde neka bude masa, ovde neka bude nekakav otpornik koji ćemo da zovemo R, i ovde će da bude nekakav izvor elektromagnetske E. Ja vam postavim pitanje, ok, koliko vas struje ovde? I vi jednako znate pitanje, i vi kažete, nemam pojma. Postoje dve mogućnosti. I može da bude jednako, jedna mogućnost, druga mogućnost. Prva mogućnost je da vam je I jednako, od prilike približno jednako, E kroz R. I druga mogućnost je da vam je I jednako nula. Ok, kao kamo? Kako je ovo moguće? Dakle, nisam ovo lepo napisao, sad ćemo to matematički lepo da napišemo, nije da vam je nekog velikog značaja, može da bude približno E kroz R, može da bude jednako nula. U čemu je stvar? Ovo kolo vam je leč struktura. To vam je kolo isto kao flip-flop. Zavisi od prethodnog stanja šta se zapravo desio. Jer, pogledajte, ako je naišao impuls struje gate-a, vama ovaj gornji tranzistor Q2 provodi. Ako on provodi, ima struju kolektora. Ta struja kolektora, dakle, ovde ćemo da stavimo strujni izvor, dakle, neće ništa IG, iako IG je jednako nuli, dakle, sva struja ova, pošto ovde struja je jednako nuli, ulazi u bazu. To onda pravi struju kolektora, a struja kolektora je struja baze tranzistora Q2. Prema tome imate dva tranzistora koji su zasićeni. I šta imate od pada napona? Imate odavde plus minus 1 VBES i ovde imate još 1 plus minus VBES. Samo što se oni međusobno ne gađaju, pa onda vidite šta je. Dakle, ovde je kolektor, prema tome imate VBES plus ovo je ovde koji vam je negde reda VCS, prema tome imate negde reda 0.8 V plus 0.2 V, što će vam tu negde biti 1 volt, odnosno bit će vam iznad 1 volta napor kada tiristor provodi. E sad se postavlja pitanje ko od ova dva stanja će da bude. Zavisi od toga kakva je predistorija. Ako je neko udario impuls struje gate, dakle kako vam izgleda struje I? Evo je ovde struje I. Uključili ste celo kolo i to ste ga pažljivo uključili, struja I je na nuli, niko nije dao struju gate-a, ovde će da bude struja gate-a. Struja gate-a je bila na nuli, ovde vreme T, ovde vreme T. I onda u nuli neko udari nekakav mali impuls struje gate-a. Mala struja gate-a kaže, ok, ja dođem struje gate-a. Ta struja gate-a kaže, neću da idem uzvrdo, zašto bi ja išao u ovaj tranzistor, on ne provodi. Uđe u ovu bazu, počne da provodi ovaj. Kad počne da provodi, povuče struju kolektora. Struja kolektora je struja baze, usled čega ovaj da struju kolektora. Struja kolektora je struja baze, usled čega ovo bude veće. Usled čega ovo bude još veće, itd. Ba, to zalečuje sa čovjek Bože. I tiristor je polukontrolisana komponenta. Dakle, ovde sam udario jedan impuls struje gate-a, nije direktno impuls, nego impuls konačne struje, i posle toga sam se isključio. Vama je struja skočila na približno E kroz R. To je E kroz R kad je E neki veliki napon, 300 V, baš me briga za ovaj 1 V, nije big deal, i to je to, i to je uključeno. Međutim, tiristor je semi-controlled component. What does that mean? To znači da tiristor ne možete da isključite kad god hoćete. On se ko HEPO kockica, vi ste druga generacija u odnosu na moje, pa ne znate šta su HEPO kockice i one su imali idiotsku reklamu, kaže HEPO pali se lako, ne gasi nikako. To smo mi zloupotrebljavali kod deca uzduž i popreko u raznoraznim verbalizmima. Dakle, the point je da uključite lako tiristor, međutim ne možete da ga isključite. Kad ste ga uključili, ova dva tranzistora se međusobno stalno pobuđuju i vama teče struje I. Jedini način je da ju isključite, da ovom naponu E okrenete polaritet. To je to. I upravo to se događa kad imate kolo na izmenične struje kao što je ovo kolo. Dakle, E je nešto što menja polaritet i onda vi koristite tiristor, uključite ga, čekate neko vreme, to vodi, okrene se polaritet ulaznog napona i isključi se tiristor. Kako izgleda strujno-naponska karakteristika tiristora? Evo ovde gde nacrtam, toliko mi je ostalo. Ovo je struja ovde, IA. IA, IA, evo je ovde struja IA, ovo ovde je struja IG. I ovo ovde će biti napon između anode i katode. Ako nema struje gate-a koja klikne tiristor, ovde imate ravnu crtu. To je otvorena veza. A ako klikne impuls struje gate-a, to postane dioda. Pa imate da je VAK približno jednako nuli, napon između anode i katode.
i ovo prebacivanje radi struje gate. Priča nije tako jednostavna. Zašto nije jednostavna? Zato što realno u pozitivnoj strani, ako je ovo IA, ovo je VAK. Struja naponska karakteristika izgleda ovako. Dakle, imate nekakav V on plus R on puta IA, gde je napon između anode i katode. Obično ovo je R on nešto jako malo, taj V on vam je tu negde jači od 1 volta. Međutim, imate ovde nešto što se zove hold current IH i to su nekakvi miliamperi, jer se ispod tih miliampera spontano ugasi tiristor. To je to. I imate još jedno ograničenje koje je dVAK po dt i to mora da bude manje od limita, dakle limit, da napišemo ovde limit. Zašto? Zato što ako naglo povećavate napon između anode i katode, struja koja ide kroz parazitne kapacitivnosti će da bude interpretirana kao struja gejta, onda će nam klikne tiristor i tiristor nam se uključi kad najmanje treba, kad podižete napon između anode i katode. Tiristor je prilično nezgodna komponenta, imate male tiristore, da li ih imamo ovde, TIC-126? Ajde, ne tražim sada, pošto je već kasno. Dakle, možete da pogledate Texas Instruments TIC-126, mislim da se tako zove, njih sam ja koristio, neki su se baš lepo razleteli u nekim probama. Dakle, tiristore imate male, a tiristore imate velike. Zaboravi čovjek. Šta je ovo, tiristor? Taj tiristor je za žare, je to napisao na jednoj kutiji, samo sekund. To je testiran tiristor, evo ga. Evo vidite kakav je to tiristor. Tiristor iz džubreta, pa nismo znali koji su podaci. To je za 100 ampera i 80 volti. Dakle, za nizak napon, ali za veliku struju. 100 ampera, pazite žicu za 100 ampera. Pazite kako se povezuje žica za 100 ampera, dakle, na šraf. Kako se 100 ampera kači na hladnjak. Evo ovako, s ovim šrafom. Šraf je naravno američki, pa je posebna radost naći ključ koji će to da uhvati kako treba i tako dalje. I to je to. Ovo ovde je gate, tu ide mala struja. Ovo ovde je katoda. Kako znamo da je katoda? Tako što smo uzeli pa ispitali taj tiristor i tu piše, evo vidite, ovo je data sheet u Srbiji, kaže rep je katoda. Dakle, ispitali smo šta je šta, obično vam je telo anoda, a rep je katoda, dakle rep to je ovo ovde, logično, ovo je telo, to je obično anoda i ovo malo vam je van svaki sumnji gate. I tako izgledaju tiristori za 100 ampera. Dakle, ovo je već za ozbiljnu struju, za 100 ampera. Ok? To je to. Nastavak u sledećem broju.